Tribine su jedno, a život nešto sasvim drugo. Vi ste u toj oblasti dugi niz godina. Koje su to, recimo u Nišu, najugroženije kategorije stanovništva? Najugroženije kategorije stanovništva su pre svega žene, žrtve porodičnog nasilja i deca, stariji, zatim bolesni, to su nezapošljeni, to su najugroženije grupe ljudi, zatim žrtve trgovine ljudima, to je mali broj, ali jesu najugroženije kategorija, i invalidna lica, znači osobe sa invaliditetom, i takvim kategorijama ljudi treba na najbolji mogući način pomoći, ne bi li se njihovi uslovi života poboljšali. Kroz različite oblike socijalne zaštite, različite usluge koje takođe mogu da koriste, i tendencija socijalne zaštite, zakon o socijalnoj zaštiti i materijalnom obezbeđenju, porodičnog zakona ide ka tome da se razvijaju nove lokalne usluge upravo za ove kategorije ljudi, građana. Upravo to sam htjela da vas pitam. Država ima svoje zadatke, svoje obaveze prema socijalno ugroženima, a spomenuli ste lokalne samouprave. Šta lokalna samouprava, šta grad Niš može za socijalno ugrožene da učini? Dobro ste me pitali. Država finansira stalne novčane pomoći, da tako kažem. Država finansira nadoknadu za tuđu pomoć i negu. Država finansira nadoknadu za dečji dodatak. Dok postoje određena prava i usluge koje se finansiraju iz budžeta grada Niša kroz odluku o proširenim pravima, i to što finansira grad odnosi se na jednokratne novčane pomoći, na dobrovoljno radno angažovanje, narodnu kuhinju, razne subvencije za komunalne troškove, socijalno stanovanje i tako dalje. Znači, personalnu asistenciju za osobe sa invaliditetom, to je jedna od novih usluga. Da. Koliko je sve to dovoljno da, tako kažemo, da pokrpi potrebe grada? Uvek postoji potreba za više, ali ja moram da kažem da se grad trudi maksimalno da izdvoji sredstva i da se koliko toliko poboljšaju njihovi uslovi. Mi znamo da je najbolje rešenje zapošljavanje makar radno sposobnih, i cilj svake socijalne politike jeste da oni izađu iz sistema socijalne zaštite, a ne da im novčana socijalna pomoć bude zanimanje i da iz generacije u generaciju budu korisnici stalne novčane pomoći, nego da zasnuju stalni radni odnos i dostojanstveno žive od svoga rada. Moram da vas pitam još nešto, imajući u vidu da ste do nedavna bili na čelu ustanove koja se je bavila upravo tim poslovima. Ima li u svemu ovome i malverzacija? Jer svesni ste toga da često čujemo, pa stalno su jedni te isti ljudi u Centru za socijalni rad, stalno jedni te isti primaju socijalnu pomoć, dok s druge strane postoje neki kojima je zaista potrebna, a ne mogu da stignu do cilja. Može li to da se razreši? Naravno da može. Činjenica da nekada postoji zloupotreba, suštinski su oni administrativno pravno potpuno ispravni, dakle pred zakonom. Međutim, problem je jedan, a to je što se ostavinski postupci godinama nisu sprovodili, tako da kada se građanin javi sa određenom dokumentacijom Centru za socijalni rad, on u potpunosti ispunjava uslove time što iz poreske uprave donese rešenje da se ne duži porezom, iz katastra donese rešenje da se ne duži imovinom, naravno vodi se na evidenciji Nacionalne službe zapošljavanja, i tu morate doneti pozitivno rešenje. Ukoliko ne donesete pozitivno rešenje, takvo rešenje će pasti u ministarstvu. Ono što je validno i gde mi imamo diskreciono pravo, to je u slučaju da neko prijavi od građana, i mi uvek apelujemo na građane, ako imaju saznanja da neko to zloupotrebljava, da prijavi slučaj Centru za socijalni rad, mi izlazimo na teren i u tom slučaju imamo diskreciono pravo i da ukinemo novčanu socijalnu pomoć. Ono što nedostaje, prosto, to je nedostatak kadra. Kod prirodnog odliva radnika, odlaska u penziju, nisu se popunila radna mesta, tako da u odnosu na broj korisnika mnogo je malo radnika koji ne mogu prosto da terenski proprate sve korisnike, i to je za sada jako veliki problem.
Koliko je meni poznato, zakon je ove godine postao malo rigorozniji i da neće moći baš, bez obzira što se pojedinci pravno pokriju, da stignu do cilja i, da tako kažem, varaju i vas i državu. Zakon još nije rigorozan, ali ima najava da će biti rigorozniji, baš u tom smislu što neko tendencijozno ne prenosi imovinu na svoje ime i onda imate uvećan broj korisnika, prosto nerealan broj korisnika. Nije to značajno veći broj, ali imate i ljudi koji imaju dostojanstvo, iako im je teško da preskoče taj prag, jako loše žive, ali je jako teško, prosto su naučili da žive od svoga rada. Ja sam u svojoj praksi imala situaciju da žena posle 30 godina staža i suprug posle 30 godina staža zbog 50 ari nekog parčeta zemlje koje su nasledili negde u nekom zabitom mestu ne mogu da po zakonu o socijalnoj zaštiti i materijalnom obezbeđenju nemaju prava da ostvare pravo niti na narodnu kuhinju, niti na novčanu socijalnu pomoć. Žena kaže, ja imam ove 2 ruke i nemam više ništa, nemam novca da odem tamo, a kamoli da to obrađujem. Znači, vi imate i takve korisnike koji su toliko pošteni, dostojanstveni, a ne mogu da ostvare svoje pravo. Doduše, kažem još jednom, imamo diskrecijno pravo da u pojedinim situacijama, kada dobro sagledamo timski, onda možemo i da donesemo pozitivno rešenje u pojedinim situacijama.